devojke koje imaju poštovanja prema sebi i momci, oni će odmah da završe tako neku vezu. Neće da se vuku s nekim s kim znaju da ne treba. To ti odmah pokazuje tvoj nivo samopoštovanja. Jer ako ti održavaš neku vezu u kojoj tebi nije dobro, u kojoj tebe neko ponižava, u kojoj ti sebe sama ponižavaš, pristaješ na to nešto, tebi se donekle to nešto sviđa. To je ono što ti nama govoriš i što sebi govoriš. Jer šta se tu dešava? Ona iz straha ostaje u nečemu negde gde ne želi da ostane. Zato što se boji da ostane sama. Jer ako ostane sama, jao šta će onda, odmah sebe zamišlja sa 50 mačaka i gotovo propala i društvo je gleda kao neku ludu, a ono devojke od 20 godina. Svi imaju tako razmišljanje. Ja znam dosta nekih starijih što su shvatile da, bože moj, pa šta, ako se i razvedeš i na kraju ostaneš sama, pa šta, nije to svima osuđeno i ne treba na silu ti da budeš sa nekim, jer opet tu dolazi do raznog kompromisa, ti menjaš sebe, ta osoba se menja. To je okej dok god oboje poštujete sebe i dopuštate toj drugoj da ona bude ono što jeste, jer tebi se svidela ta osoba kakva je bila. A zašto sad hoćeš da je promeniš u nešto? Onda to nije ta više osoba. To je neka tvoja vizija te osobe od koje ti hoćeš napraviš nešto kako bi tebi bilo lakše sa sobom. A zapravo hoćeš u njoj da unaprediš neke stvari koje nisi unapredila ili unapredio u sebi.